Dobrodošli u Farm, u deo medijskog prostora u kome vas vodimo u svet srpskog sela i savremene poljoprivrede. Naše ekipe su prethodnih nedelja krestarele Srbijom i u ovom 1037. izdanju vam donose odgovore na sledeća pitanja. Koji težak i odgovoran zadatak je na sebe preuzela ženska zadruga iz Ražnja? Kako jedan švajcarski sir nastaje u srcu Srbije? Ima li stočarstvo na Zlatiboru svetlu budućnost? Šta je motivisalo jednog Beograđanina da uplovi u svet organskog vinogradarstva? Da je život u dvoje lakši i da su godine samo broj, dokaz je priča kojom otvaramo ovu epizodu Farm. Naime, jedan bračni par iz Krive Reke, sad već na pragu osme decenije, i dalje zadovoljstvo pronalazi u zajedničkom radu na svoje farme. A posla i tekako ima, toliko da se ponekad zaboravi i na godine, kako oni kažu. Ipak, kada imate podršku najboljeg prijatelja sa kojim ste proživeli mnogo toga, svakodnevne obaveze oko ovaca, krava i malina uopšte ne padaju teško. Kada se neko iz grada vrati na selo, onda je to priča koju beležimo ne često, ali iz vremena na vreme. Ali kada neko sa sela pređe u drugo selo, a onda to zahteva i objašnjenje, sve se dešava na padinama Zlatibora. Nikolija i Milija Ivanović su se, pre izvjesnog vremena, iz bele zemlje gde su živeli, preselili na imanje Nikolinih roditelja u Krivu Reku, kako se domaćinstvo ne bi ugasilo. Oni su zapravo tu dolazili često, pomagali starima, ali su posle njihove smrti rešili da se vrate za stalno. U pitanju nije bilo samo domaćinstvo kao imovina, već i briga za određen broj životinja. Sad imamo 6 krava i imamo 28 ovaca different sorte, umatičene su. Umatičene su nam i krave. I tako, uglavnom mleko predajemo, mlekari u Krivoj Reci, naša Zlatka, i tu smo od početka, od osnivanja mlekare, bili smo im neka podrška. U početku su Ivanovići samo nastavili da rade oko domaćinstva i oko krava, ono uobičajeno, ali se vremenom broj životinja malo uvećao, jer su željom Milije ušli i u ovčarstvo, a vreme ide, stižu godine i njih, pa je neizbežno bilo da čujemo kako stižu da isposluju sve i oko krava i oko ovaca. Prvo smo kupili 10 dviski, i onda smo posle od naših ovaca, tako da smo došli do ovog broja. Pa lako radnije nam je to. Znate, ovcama možemo da ih zatvorimo u neki deo dvorišta, bašče gde je pregrađeno, da im se stavi i sena i vode, možemo da odemo negde. Od krava ne možemo da mrdnemo nigde. Nije lako ni jedno ni drugo iz razloga što smo mi samo u tom domaćinstvu radimo to. Deca imaju svoje porodice, svoje obaveze, i oni su zaposleni, dolaze oni u ispomoć kad treba nešto, ali uglavnom smo mi tu. I nije lako nikome, ne samo nama, nikome. Velike su to obaveze. Mi ustajemo poprilično rano. Ne znam sad koliko je rano, ustajemo u 6. I idemo u štalu. Zna se njegov deo posla, moj deo posla. I to radimo i Boga mi budemo jedno 2 sata van kuće, dok to sve namirimo ujutru. Kad to namirimo, onda idemo. Ako su stoka na ispaši, onda teramo. Jedno ovce, jedno krave. I zatvaramo u čobanice, u livade, gde treba. Onda se vraćamo. Ako je neki radni period, ako se u malinama radi, onda ili se vezuju, ili se seku, ili se beru, ili evo sad ste došli u vreme kada se skidaju stare maline, čisti se malinjak. Ovo je malina, kaže glamet, kaže ona. Mislim, oko nje ima dosta posla. Posla ima dosta, počne se među oko februara, kad se ukaže lepo vreme, da se vežu, razumiješ me, tako se povežu, pa se onda poseču ove, što su ostale, koje nisu vezane, kad se to uradi. Ima tu i prskanja 6-7 puta dok dođe do završetka berbe. Da je pripremi, znači mora se stavi stajsko đubre, bez stajskog đubreta ne može ništa da funkcioniše. Stavlja se i veštak da potpomogne, ali glavno je stajsko. I tako da kažem, ima se to, evo mi smo sad kažem te oposekli, pre mjesec dana su nam posekle neke žene, platili smo, nismo mi mogli. I povadle su, ali nisu mogli da stignu da ovo iznesu. Pa ćemo vidjeti, ako budemo mogli mi, iznećemo mi, jer će one, nije bitno.
I kad to uradim, onda ćemo još da dignemo da bi izvuko stajsko đubre. I kad izvučem stajsko đubre, onda ću vidjeti ako visoko budem stigao. Pre toga onda bi između isfrezerovo malo tu zemlju da bi je pripremio za iduću godinu. I onda preprskam i onda skinemo svu kanapu i i onda je pano i tako da čekaju do februara mjeseca. Gospodin Milija je ranije imao malinu i ima dosta iskustva u ovoj proizvodnji. Posla ima oko malina, ali posljednjih godina ima i koristi. Uostalom, kao i u svakom voću neke godine samo za troškove, a ove godine od maline moglo i da se lepo zaradi. Bilo je dobro, ja ne mogu da kažem, mi smo imali malinu, možda u danom okrugu nije imalo bolje maline, ali mora da joj se priđe, imamo navodnjavanje kap po kap, to nas je najviše spasilo. I to kažem ti, jer mora da toga, dobra cena je bila dobra, nije loša, kaj, može još i bolje, znaš, može sve bolje. Imali smo 3 tone sa 20 ari, znaš, mi zadovoljni smo, mora da se rade, evo vidite sad kakve su one, to smo dali da nema dalje, ima pa 3 metra u vis. Razumiješ me? Znači mora da bude da se radi, glatke, lepi. Sa druge strane, suša je uzela danak u biljnoj proizvodnji koja služi kao hrana za stoku, pa će tu morati da se dokupljuje ponešto. Kao i uvek na selu, presipa se iz jedne u drugu proizvodnju, ali ljudi su zadovoljni kada ima odakle. Inače, kada je ovčarstvo u pitanju, trenutni broj ovaca je više nego optimalan, pa se sada i ne trude da šire stado, već samo da ga zanavljaju dobrim podmlatkom, a sve ostalo ide u prodaju. Ovo je previše za naše potrebe. Znači, to što ima kad se izjagnje ovce, što nama treba mi ili ostavimo za podmladak, a uglavnom ovo prodajemo ostala jagnjad. Tako da obnavljamo stado, da uvek imamo mlade ovce. Kad bi vam rekla da je to idealno, da sam prezadovoljna, ne, nije tako. Nije tako. To nije neka cena ekstra jagnjadi, sad je malo cena povećana, ali iz razloga što sad ima manje jagnjadi. A šta znam? Ali opet kažem, to nam je lako radnije i jagnje uvek možemo da prodamo. Mi smo za Vaskrs imali veću količinu zato što nam se izjagnjale ovce u januaru i tad je bila cena 230 dinara. A sada je 320, tako nešto. Na 300 dinara može nešto i da ostane kada se odbiju ulaganja i rad, a sa 230 je puko pokrivanje troškova. Međutim, cena na tržištu nije jedina vajda za ovčara. Ima i ta od države te subvencije, imamo 7000 po ovci, ima 2000 po jagnjetu ako dajemo klanici, 10 komada pa najviše, manje ne može. I tako eto, pa šta znam, nešto mora se raditi. Mi smo navikli da radimo, kažem, od uvek se radilo tako, šta znam. S obzirom da smo ja i suprug u penziji, oba dvoje, ali eto, to nam je neka radna terapija. Jedno je sigurno, ovo domaćinstvo se neće ugasiti. Garancija za to su osim Nikolije i Milije i njihova deca. Možda se neće baviti u ovoj meri stočarstvom, možda će nečega i da se odreknu, ali će ova kuća nastaviti život. Zbog povratka u Krivu reku, Ivanovići se nikada nisu pokajali. Ako radiš pametno, možda imaš. Ako ne radiš, neš da radiš. Onda džaba je to. Potegnem oba dvoje, ali možda malo više ja. Znaš, ali oba dvoje potegnem. Ne može čovjek da kaže da znaš, ona njen posao, ja moj, ali posto opet se udružimo, pa pomognem ono ko je zatajao u tom momentu. Vrlo sam zadovoljna. Znate što iz razloga? Što ja i moj suprug Milija, tako, imamo skladan život. Ne mučimo se, ne preterujemo u nekom radu, ne znam koliko. A već je neke radove mi platimo. To da nam se uradi. A zadovoljna sam, deca su nam, Bogu hvala, zdrava, prava, imaju svoje porodice. Imamo unučad, zetove, mi imamo kćeri. I ovo što mi uradimo, mi smo lepo uradimo, dobro nam je. Nama je dobro. Do ne tako davno ponuda kvalitetnih sireva na našem tržištu bila je ekstremno siromašna. U međuvremenu mnogi su u preradi mleka prepoznali ozbiljnu tržišnu šansu, pa su na površinu isplivale brojne lokalne recepture, a nemalo je i sireva koji su plod savremenih istraživanja.
jedan koji se preko noći uvrstio u sam vrh domaće produkcije sira, do ražnja se skotrljao direktno sa švajcarskih Alpa. Vremena ekonomske tranzicije mnogim stanovnicima na ovom prostoru su iz korena promenila živote. U beskrajnoj koloniji onih koji egzistenciju više nisu mogli da obezbede radeći ono za što su se obrazovali, našao se i Goran Petković iz Lipovca, sela nadomak Ražnja. Sudbina je htjela da zakorači u svet farmerizma i to na način švajcarskih goštaka. Tetka je rešio da se vrati kući i više ne može u Švajcarskoj, oba dvoje su u penziji. Teča, pošto je Švajcarac, ne ostavlja mu se Alpi gore, navikao je na planini. I uslov je bio, ako dođe u Srbiji, da mu kupi koze i ovce da bi se bavio time da radi. I baš onako kako mi zamišljamo Švajcarce, i Goranov teča Peter Trufer u novi farmski projekat nije ušao laički. Pre nego što je i prva koza i ovca zakoračila na imanje u Lipovcu, on je otpočeo temeljnu obuku. U međuvremenu je on išao 2 godine u jednoj farmi tamo gdje se prerađuje isto mleko i pravio ovakav sir krčkavalj. I završio neki zanat i želio je da prenese to ovde da se bavi time. Mene su zaposlili, ja sam radio kod njih 6 godina. Posle godina zajedničkog rada na unapređivanju farme, švajcarski umirovljenici su shvatili da su ih godine ipak previše stisle, te da posao treba prepustiti mlađima. Naravno, izbor je pao na Gorana i njegovu porodicu, ljude koji su do tada sasvim ovladali proizvodnjom sira kakav se pravi u Alpima. Jedini uslov koji je Petkovićima postavljen jeste da receptura mora da ostane njihova poslovna tajna. Ipak, predstavljajući nam svoj proizvod, Goran nam je otkrio osnove proizvodnje. Za ovu recepturu, za ovaj kačkavalj, potrebno je 75% kozjeg mleka i 25% ovčeg mleka. Da bi se dobio ovaj kvalitet i ovaj ukus, ovakav sira da bude. A i ovakav sira da bi se dobio, isto je potrebno. Ja dobijam i švajcarske gore maju, sirište i kulture da bi dobio ovaj kvalitet. Inače, s ovom našom majom, s ovom našom kulturom ne mogu da dobijem ovaj kvalitet, niti ukus ovog sira. Nije mali proces ovog proizvoda, sve se ručno radi. Znači, da bi došlo do ovako kvalitetnog proizvoda, znači treba da on sazri 40 dana da stoji. S tim što se svakog dana to mora premazivati, znači okretati, najvažnije je podesiti temperaturu u podrumu sa vlagom. Ako to ne uradiš, onda nikakav kvalitet nisi dobio. Dolazi do buđe, plesni, do kvara, znači ne može da se dobije ovakav kvalitet sa ovakvom bojom. Kada se sve ovo odradi, rezultat je sir koji već na prvi zalogaj osvaja ljude rafiniranog čula ukusa. Dobija se polutvrdi kačkavalj. Nosili smo na sajmove, među 25 najkvalitetnijih sireva na sajmu je naš sira prošao. Istina, ono što je očigledno svakome ko poseti farmu Petkovića, jeste da je i Srbija umešala prste u produkciju ovog švajcarskog delikatesa. Naime, iako su koze poreklom sa drugih meridijana, ovčije mleko koje je neophodno za proizvodnju ovog kačkavalja mešanca, ipak stiže od genetike sa ovog terena. Mahom su potrebne svrljiška ovca zbog toga što dobar kvalitet mleka daje i veću količinu. Dok sve ove druge ovce su više za meso, nisu toliko za mleko, za ovo, za preradu. Uz sve ono što nije i ono što jeste tajna u proizvodnji ovog sira, Goran ističe da jedna karika u tehnološkom lancu nema alternativu. I to je ono čemu posvećuju najviše vremena. Higijena najviše. Znači svakoga dana vrši se kontrola mleka, da bi se sipala, vrši se pasterizacija mleka, znači tek onda se stavlja da se mleko zagreva i da bi se stavljala maja i ovo da bi se radilo. Znači kompletno sve kontrole mere. Onda, od veterinara normalno higijena koze, da bi bilo dobro mleko mora da bude čisto kod koze. Znači mi to svakoga dana čisti se i nova slama se stavlja da bi bilo čisto zbog vime, da ne bi došlo do mastitisa, da se pokvari mleko, da se pokvari vime na kozu. Ako je prljavo kod njih, neće uopšte da legnu na prljavo, ima da stoje cele noći dok se ne očisti. Moje koze stvarno imaju u najboljoj laktaciji, pojedine koze imam po 4 litera mleko daju na jednoj muži. I tako da, znači, moraš očuvati tu kozu da bi dala dobro mleko.
Kako bi sačuvao higijenski režim u oborima, sirani i komori za zrenje na ovoj farmi važi za naše prilike sasvim nesvakidašnji režim. Svi posetioci, pa čak i veterinari, obavezno dobijaju jednokratne mantile i najlonske nazovice. Zahvaljujući ovim merama, tvrdi Goran, u proizvodnji sira nema nepotrebne gubitke, što je posebno značajno imajući u vidu obim produkcije. Sad momentalno negde pravim oko 300 kg mesečno, ali u planu mi od nove godine, znači do 500 kg bih pravio, s tim što ću još da povećam stado da bih došao do te količine mleka. Sad momentalno negde imamo oko 50 koza vrste alpina i oko 40 ovaca ove svrljiške. Moji su planovi mnogo dobri kad bi to postala porodična firma. Znači da bi ja, sin, snaja, unuci sutra dan to nastavili da radimo svi zajedno. Dok se ovi planovi ne ostvare, teret proizvodnje, kako one na njivi, tako i u oborima i u sirani, ponajviše su na članovima porodice Petković. Manje više zaduženja su podeljena i može se reći da je svako specijalizovan za segment posla. Ipak narastajuća farma već iziskuje i dodatnu pomoć. Imam dva radnika, sam tu sa mnom su rade, zapošljeni su. Jedna mi radi kao tehnolog, jedna radi sa mnom dole u muži kad je, u ishrani, na ispašu i tako, jer ne bi to ja mogao sam da obavljam. Sin, porodica pomažu oko dopremi hrane, što se tiče toga deteline, odvoženje do prodavnica, do restorana, sir, gotov proizvod i tako. S obzirom da je kačkavalj, kozji ovčji i mešanac, već duže vremena našao svoje mesto među najizbirljivijim kupcima, poput poznatih restorana i vinarija, a uskoro će i jedan lanac hipermarketa svoja vrata otvoriti ovom delikatesu, Petkovići rade na tome da kupcima ponude i ono što najbolje ide uz ovakav sir. Da, imamo mangulice, čuvamo i to smo rešili malo da povećamo, pa kad bude potrebno, ponudi se čoveku sira, ponudi se šunka i tako da ide. A i blizu nam je i vinarija. Da, moravka i ova mangulica. I hoće li skoro biti neke prerade, hoće biti uz sir? Pa za jedno 3-4 godine, kad se poveća, to već i bit će 100%. Znači ićeš u preradu čega? To što je pa, prerada suvog mesa. Sve u svemu, jedna sasvim specifična priča. Priča o švajcarskom siru koji nastaje u srcu Srbije. A i ime mu je prepoznatljivo, Trufer, po teči koji je istinski utemeljivač ovog zaista lepog projekta. A pošto smo zaplovili u svet ukusnih mezetluka, u rubrici Vremeplov se prisjećamo reportaž od pre 5 godina, sa dobrim razlogom. Naime, uz sir najbolje ide neko meso, a čini se da je pravi izbor sremski kulen. Zato se prisjećamo reportaže u kojoj nam Sremci objašnjavaju korak po korak kako se sprema njihov najpoznatiji delikates. Sa prvim hladnim novembarskim danima već po tradiciji vredni Sremci zavrću rukave. Polako se počinje sa onim što se cele godine željno iščekuje, pripremom čuvenog gurmanluka sremskog kulena. A u Kuzminu, epicentru ove proizvodnje, naša ekipa zabeležila je taj prvi radni dan, veliko slovo u kalendaru tamošnjih domaćina i prvi kulen za novu sezonu u domaćinstvu Živkovića, gde se na isti način priprema već tri generacije. A kada se dođe do uspešne formule, oni iskusni znaju, nema potrebe da se nešto menja. I zato naš domaćin uvek počinje od istog, osnovnog preduslova da se dobije vrhunski krajnji proizvod. Cijela godina nam je bitna da proizvedemo kvalitetne svinje. Znači, te svinje moraju da budu od prošle godine, znači stare preko godinu dana i teške preko 200-250 kg. Velike svinje koje cijele godine moraju da se hrane zdravo i što moguće prirodnije. Znači, da imaju ispust, da imaju šetnju, da svu masu pretvaraju u mišić, ne u mast. Hrane se u šumama, jedu žir, detelinu, kukuruz, soju. Što veća i starija svinja, to bolji kulen. Stara rasa svinja, crna slavonska, takozvana fajferica, još davno je zamenila sremsku lasu, poznatiju kao mangulica, u ovdašnjim oborima. I to je praksa koju mnogi domaćini i dan danas ne napuštaju, jer znaju šta im je krajnji cilj. A da bi do njega stigli, i kada se obezbedi prava kvalitetna sirovina, sledi jednako važan deo posla, dodavanje drugih sastojaka.
paprika mora biti domaća, obično prvo kolo koje je najcrvenije, ima najbolju ljutinu, i mlevena paprika, ne tucana paprika. So normalno ovaj jodirana kuhinska so bez ikakvih nitrata, znači 100% je, kako da kažemo, gledamo da je što zdravija proizvodnja. Ja koristim domaće crno vino, probao sam sa rumom, sa šećerom, sa raznim stvarima. Međutim, crno vino domaće se pokazalo da je to najbolji sastojak u kulenu. Unošenje vina dobro fermentira, meso dobija lepe mirise, presek mu je jako onda lep, crven. Kada se čisto meso dodaju i preostali sastojci, 24 sata stoji na hladnom. Zatim se samelje, puni prirodni omotač i eto sremskog kulena. A da bi bio onakav kako ga volimo, ne sme se zaboraviti ni ključni faktor u ovom proizvodnom procesu – sušenje. Pravljenje kulena traje ovde faktički 2 dana, ali se 6 meseci on suši. Znači, tek negde od maja, od Uskrsa, počinje taj kulen da se koristi za jelo. Jako je bitan postupak sušenja kulena, znači da se strogo na hladnom dimu dimi i da onda stoji na jednom mjestu gdje ga je prirodno suši vetar, to jeste znači da ima određenu promaju koja nije ni prevelika, ne smije biti ni mala, da polako vlaga izlazi iz mesa i da ostaje samo suva masa kulena, znači da ne bi došlo do cepanja mesa u ustu, da ne bi došlo do stvaranje šupljina, onda sve što uradi čovjek dobro, ako tu pogreši, ispada da je sve loše uradio. Kulen kao i sva druga mesa koja se suše da budu trajni proizvod, tipa slanina, šunka, kobasica, ako se suše na hladnom dimu, oni gube od 40 do 50% težine. Kulen se puni u katu koja je, kad se napuni, ima 1 kg 800 do 2 kg težine, a kad se osuši ima od 800 do kile mase. Ono što se od novembra do januara u sremskim domaćinstvima pripremi, to će do sljedeće sezone puniti njihov kućni budžet. A svake godine u prodaji i daljem promovisanju ovog delikatesa pomaže im jedna manifestacija. Kulenjadu Erdeviku već 7 godina se održava, gdje sam ja stalni izlagač i drago mi je da sam upoznao dosta ljudi koji su moj kulen odneli na skoro sve kontinente sveta, razne, što kaže, nacije. I su i probale to i stvarno svi su oduševljeni tim proizvodom. Iako se za sremski kulen već daleko čulo, sljedeći korak trebalo bi da bude brendiranje. O tome se dosta pričalo posljednjih godina, ali za sada to, nažalost, nije učinjeno. Koliko bi takav poduhvat bio od koristi, jasno je svima i zato proizvođači nestrpljivo čekaju da se to i desi. A do tada, u gazdinstvu našeg domaćina gospodina Milorada optimizma ne nedostaje, jer je siguran da će se znanje i ljubav prema ovom zanatu preneti i na 4. generaciju Živkovića. Kada slučaj odredi pravac života, mogao bi da bude naslov naredne priče u kojoj se čovjek iz grada obreo u selu, pa je umjesto odmora i malo rekreacije vikendom zagazio u ozbiljan posao i ubrzo dosegao rezultate o kojima nije ni sanjao, prosto jer nikada nije ni razmišljao o svemu tome. Danas se kaje što sve to nije započeo kada je bio daleko mlađi. Branislav Anđelić je gradski čovjek koji u jednom trenutku poželeo da stvori svoj mali zabran gdje će vikendom puniti baterije. Kupio je plac na pola puta između Beograda i Grodske, zarastao u korov sa idejom da kada ga raščisti postavi jedan kontejner pogodan za kraći boravak. Međutim, posjeta prijatelja ideja da bi tu mogao da bude organski vinograd, jer je na idealnoj poziciji iznad Dunava, dovodi ga u institut u Sremske Karlovce kako bi se opredelio za sortu adekvatnu njegovom novom hobiju. Bar je tada tako mislio, a ispostavilo se i da savjet prijatelja nije baš najbolje razumeo. Oni imaju jedno 20-ak novostvorenih sorti od kojih može da se napravi odlično vino i ne prskaju se, otporne su. A od svake sorte oni prave po malu količinu svake godine za svoje oglede. I onda ja otišao gore i probao razne sorte i najviše mi se dopadne Panonija. Što je sad ispostavljeno se vrlo interesantno, jer većini se najviše svidjela Morava. I danas je Morava popularna, a Panonije praktično nema. Ali eto, meni se ona dopala. I sada oni mene pitaju koliki je plac, pa ja kažem, pa to bi bilo na nekih 15 akari.
nema mehanizacije, izračunamo mi koliko tu treba čokota, 930 čokota. Ja kažem, pakuj. I ništa, dođem ja, organizujem ljude, mi to zasadimo, sve super. Dolazi taj drugar, gleda i kaže, jeli bre, kaže, šta si ovo radio, jesi ti normalan? Pa rekao, što? Pa rekao si mi je zasadim. Pa kaže, ja sam mislio 20 čokota. Kaže, ovo je 2 tone grožđa, ovo je 1000 flaša vina, gde ćeš ti to? Šta ćeš da radiš s tim? I sad, umeđu vremenu, sam ja čeprkao tu oko tih čokota, pazi, 930 čokota, to je 930 čučnjeva. I naradio se malo i kažem ja, ne, neću to da vadim. A kuća tek bila završena, majstori još bili tu okolo, ja kažem, ajde pored kuće podrum jedan da napravimo. Pitaju oni koliki, pa ja kažem, koliko sme tamo po zakonu do ograde, koliko mora da se udaljimo od suseda, toliki. I ispao podrum tu 60 kvadrata. I sad to je mnogo veliki podrum za tako malo vina. A treba mi i crno grožđe, jeli, za crveno vino. Onda sam u selu preko puta u Zaklopači na jednom brdu, isto divna lokacija, kupio pola hektara i tu sam zasadio crnu sortu. Uzeo sam Regent, nemačka sorta. Nije bilo naših sorti tada otpornih, sad ima. Ima, napravili su u institutu divnu jednu sortu Dionis, ali tad nije bilo. Uzmem tu nemačku Regent sortu, posadim i to je otprilike ta količina neka na kojoj sam i ostao. Jer je podrum otprilike tako, za tih 4.500-5.000 flaša godišnje je to tako dimenzionirano. Gospodin Anđelić je maksimalno konsultovao literaturu i ističući sopstvene iskustva kroz nekoliko godina došao do dobrog otpornog vinograda u organskoj varijanti proizvodnje koji daje i dobar rod. Ovde u organskoj proizvodnji malo se muči biljka par godina, ali onda stekne taj imunitet i vi tu posle stvarno nemate mnogo posla. I stvarno nema mnogo posla zato što ne ore se, ne tanjira se, ne frezira se, ne okopava se, samo se kosi. Imate orezivanje, imate zalamanje lastara, ono kao i svi drugi što imaju, i berbu. Danas, 10 godina kasnije, vinograd je u punom rodu, podrum sređen, a nabavljena je neophodna oprema i jedan mali vinogradarski traktor koji našem sagovorniku olakšava posao. Probleme jedino prave teške godine u smislu loše ćudi vremenskih prilika. Recimo, ove godine ima 30% manje roda jer je bila jako velika suša. Iskvrčile su se bobice, ali je kvalitet fantastičan. Znači, nije bilo jedne bolesne bobice. Znači, tu ništa nije moralo da se preduzima. Inače je kod grožđa, kod vinskog grožđa, taj rodnost koja postoji u konvencionalnoj proizvodnji u principu nebitna. Jer vi po zakonu, da biste imali vino sa kontrolisanim geografskim poreklom, ne smete da imate veći prinos od 8 tona po hektaru. Konvencionalno gajanje grožđe može da ima i 20 tona po hektaru. A ovo moje ima baš tu negde 8,5-9 tona. Tako da ja u stvari nemam posla da ograničavam bujnost. On rađa taman onoliko koliko treba da se ja uklopim u tu odrednicu za geografsko poreklo. Sve piše u knjigama, smatra naš domaćin, a na vinaru je da obezbedi higijenu u podrumu i da uvek izabere pravi trenutak kako za berbu, tako i u postupku proizvodnje vina, sve do flaširanja. Ja mislim da ja sada otprilike, eto, posle ovih 10 godina, imam recimo 10-15% potrebnog znanja za pravljanje vrhunskog vina i treba će mi sigurno još 10-15 godina da dođem negde na 50% znanja. Što se tiče vinograda, tu je mnogo bolja situacija. Tu mislim da sam trenutno, ne znam, možda ima 4-5 ljudi u Srbiji koji tako dobro znaju organsku proizvodnju u vinogradu kao ja. Kroz sve faze sam prošao, sve sam probao, koristio sva moguća dozvoljena sredstva, probao sam razne oblike, uzgojne oblike, razne oblike rezidbe i mislim da sad apsolutno vladam tim organskim uzgojom u vinogradu. Ponos vinarije je vino Ćilibar nastalo od pomenute sorte Panonka, koja se pokazala izuzetno u organskoj proizvodnji. Takođe i sorta Regent, koja je iznedrila vino Indigo. Panonija, vino se zove Ćilibar.
Panonije je ukršten rajinski rizling sa očeve strane i poludivlja sorta Bianca. I ta poludivlja sorta daje otpornost, a rajinski rizling daje aromatski profil. Tako da vino liči na rajinski rizling. Nije rajinski rizling, ali liči na njega. Znači, visoke kiseline, mirisi belog voća, znači dunja, jabuka, kruška, u zavisnosti od godine, dosta mineralnosti i duga završnica, znači ostaje dugo u grlu kada progutate, malo oporosti u grlu ima, onako kada to progutate. Vino je, može da se pije kao aperitivno, ima ljudi koji ne vole visoke kiseline, za njih to nije, međutim uz jelo je fantastično, posebno masniju hranu, zato što te kiseline u stvari preseku onako tu mast i odlično se slažu i izvanredno ide sa azijskom hranom, posebno ljutom. Znači to je baš onako odlično uparivanje. Što se tiče Indiga od te sorte Regent, to je onako jako crveno vino, teško može da bude, u zavisnosti od toga kako ga pravite. Tu su pre svega mirisi crnog bobičastog voća, višnje, šljive, suve šljive. I to je zbog mog načina proizvodnje, znači ja ne držim u novim baricima vino i radim prilično kratku maceraciju, znači radim maceraciju 12 do 14 dana. Obično se radi 20-ak, čak i 30 dana maceracija. I onda se zadržava voćnost i dobiju se meki tanini i posle 3 godine to vino može da se stavi u promet i da bude pitko. Međutim, jedna vinarija posle 10 godina rada ne bi bila ozbiljna priča, a da ne nudi neku etiketu rozea i još nečeg posebnog, nečega sa čim jedan vinar želi da da sopstveni pečat u prepoznatljivosti. Roze pravimo od sorte Marcellan, to je francuska sorta, kod nas je počela da se gaji pre 10 godina za crveno vino i da je vrlo lepa crvena vina, gusta, jaka. Međutim, meni je odgovaralo za roze jer imam malu količinu te sorte, a ona jako puno rađa. I onda ovi što rade crveno vino imaju muku da smanje rod, a meni sve jedno za roze, u stvari čak mi je bolje da više rađa da bi bila bilo tanje, mislim, ono, veselije vino. Znači, to pravim roze. Počeo sam pre 2 godine da kupujem od organskog proizvođača Tamjaniku. Vino se zove Selena. I ove godine je dobila nagradu za najbolje organsko vino Balkana u konkurenciji 850 vina. Ja tu Tamjaniku drugačije potpuno pravim. Znači, ja je maceriram. Ona je onako, može čak da se nazove i oranž vinom, premda nije duga maceracija. I to daje telo. Tamjanike su obično tanke u ustima, ovo daje telo vinu i onda mnogo su gušće, ozbiljnije su u ustima. I način na koji radim fermentaciju, uspevam da se rešim dosta onih najjačih mirisa i aroma. Tako da vas ne udari ono u nos kad uzmete tamjanik, ono wow, ovo je suptilnije. Proizvodnja je jedna strana medalje, a plasman druga. Posebno u poslednje 2 godine je teško. Mnogi restorani su zatvoreni ili je pao promet pa i potražnja vina. Naš sagovornik, međutim, vina plasira ne samo preko restorana i kroz vinoteke, već i zahvaljujući etiketi organskog proizvoda kroz prodavnice organske hrane. Ali i to nije sve. Ovo drugo je, imam, znači ta direktna prodaja, imam ovde na kućnom pragu. To je znači ljudi koji dolaze na degustaciju, da li individualno ili u turističkim organizacijama. Oni kupuju vina obično na kraju, ne obično, uvek kupe na kraju, mislim, retko se desi da neko ne kupi. Imam internet prodavnicu koja jako dobro radi, imam klijente po celoj Srbiji. To su jako zahvalni klijenti iz manjih mesta gde ili ne postoje vinoteke ili nemaju veliki izbor dobrih vina, a posebno ne organskih i prirodnih vina. I imam korporativne kupce. Dosta kupuju od mene ambasade, strane firme. Ambasade posebno, većina ambasada se trudi. Dolazi iz zemalja gde se jede organska hrana i pije organsko vino i onda to je nešto što je za njih normalno. A sem mene ima još 2 samo vinarije koje prave organsko vino, tako da nemaju baš mnogo ni izbora. Tako da sve u svemu proda se sve. Teže je, mnogo je teže i mnogo više mora da se radi na prodaji, što ja nisam baš, jeli, za to, ali šta da se radi.
Poseban vid prodaje je pomenuta direktna prodaja i tu postoje razne varijante posete vinariji, dužine boravka, vrste hrane koja se sprema, a to je prilika da svako ko je probao vino kupi i ponese po neku bocu. Domaći turisti su bolji turisti. Stranci vrlo retko kupuju vina na kraju, sem ovih što dođu s brodom. Jer šta će s tim vinom? Ne mogu da ga nose. Ili su na nekim dužim turama pa imaju na još pet mesta da idu, ili su došli ono s avionom, low cost avionom, gde ne mogu da nose prtljag nazad. Tako da više se radujemo domaćim turistima. Oni su nekako i opušteniji malo, ovako. Nisu platežno toliko sposobni kao stranci, ali vidim da to nema neki ovaj efekat, posebno kad smo uveli plaćanje kreditnim karticama. Na kraju recimo da je gospodin Anđelić prošle godine proizveo prvu količinu penušavog vina, ali na tradicionalan način i verovatno će narednih godina to iznedriti kao novu etiketu. U planu je i da se dodatno poradi na još boljem kvalitetu vina i da se lagano u proizvodnji ide ka optimalnom kapacitetu podruma, a to je 8000 boca organskog vina. Ako je sve na početku i krenulo od igre slučaja, na kraju je ispalo i lepo i korisno. Ministarstvo za brigu o selu uskoro bi trebalo da objavi rezultate konkursa za pomoć zadrugama, koji je ove godine vredan pola milijarde dinara. Dobrim vestima iz ministarstva nada se i jedna neobična ženska zadruga iz Ražnja, koja je preuzela težak zadatak da očuva veštinu proizvodnje glinanog posuđa koje se ovde pravi vekovima. Ukoliko finansijska podrška stigne, Crepulja iz sela Rujište stizaće do ljubitelja ekološkog posuđa iz cele Srbije, a mnoge nezaposlene žene iz ovog kraja doći će do svog dinara. Pored Ražnja, Male Varoši smeštene tik uz autoput Beograd-Niš, putnici samo prozuje, žureći ka nekim većim gradovima ili možda u inostranstvu, a zapravo i njegovi mlađi stanovnici sve češće odlaze odavde. Reklo bi se još jedna uobičajena priča o postepenom gašenju i nestajanju mnogih ljudskih naseobina. Međutim, nije tako. Stanovnici Ražnja sa ponosom ističu da su skoro pa ekološka opština, da žive u zdravoj sredini bez i jedne divlje deponije i da ovde radoznali putnik može što šta da vidi i doživi. U poslednjih godinu dana mnoge novinarske ekipe su stigle ovde da bi zabeležile priču o neobičnoj ženskoj poljoprivredno-socijalnoj zadruzi osnovanoj prošle godine, čije članice su od zaborava sačuvale lokalnu veštinu proizvodnje crepulje, glinenog posuđa koje se posebnom tehnikom proizvodi samo u obližnjem selu Rujište. Zadruga Ražanjke sada slavi prvu godišnjicu, nastala je u novembru 2020. godine. Inače je zadruga nastala u okviru projekta Jake žene, koji je u stvari opština Ražanje realizovala u saradnji sa vladom Švajcarske i vladom Republike Srbije. U okviru tog projekta je nastala zadruga, inače je karakteristična po tome što je ženska, poljoprivredna i socijalna. Mi smo se trudili, sve ovo vreme radimo na tome da se ražanjsko crepuljarstvo kao tehnika izrade zaštiti. I u stvari uvrstili smo je u nematerijalno kulturno nasleđe pod brojem 47. Eto, to je velika stvar. U selu Rujištu su ostala dva crepuljara. To su stariji ljudi koji ne mogu nešto sada aktivno da se bave proizvodnjom crepulja, samo tako za svoje potrebe i tako, ali nisu ostavili zanat mlađima. Jedan od njih je u stvari naučio ćerku kako se sve to radi i ta ćerka je u stvari jedan od osnivača naše zadruge i eto sa njom smo krenuli svu ovu priču, naša Danijela Petrović koja je u stvari zaslužna za svaku crepulju koja nama u stvari dođe u ruki. Zapravo proizvodnja crepulja je toliko fizički zahtevna da su je u neka starija vremena radili isključivo muškarci. Međutim, članice ove neobične zadruge su pokazale da mogu da stanu rame uz rame sa svojim dedovima i očevima i očuvaju zanat koji su im oni u amanet ostavili.
to je moć svih nas žena da u stvari možemo da radimo taj muški posao. Snaga je velika i verujte, to je mukotrpan posao koji ne može se završiti za jedan dan. Sezonski posao od maja do septembra se kopa zemlja na Crepuljarskom brdu i samo u tom periodu mi možemo da izrađujemo crepulje i da napravimo zalihe u stvari za celu godinu. To je posao koji zahteva prvo mnogo truda, a mnogo i snage. U džakovima se donosi zemlja, meša se 2:1, to se tačno zna kako se meša, sipa se u onu veliku rupu, mi to zovemo kanik, i onda kreće sva muka. Skida se obuća i zemlja se nogama sjedinjava i homogenizuje stvari i meša. 20 puta ceo grumen zemlje treba da prođe kroz stopala da bi se homogenizovao, usitnio, izbacile sve neke čestice koje ne treba da budu tu i da bi se onako dobila jedna homogena masa od koja će u stvari da se radi crepulja posle. Da kažem, iz te gomile zemlje se odvaja parče po parče u veličini otprilike svake crepulje, stavlja na podlogu. Ta podloga naravno mora da bude posuta sitnim peskom, da se ne zalepi zemlja za zemlju ili, ne daj Bože, za beton ili tako nešto. I onda na kolena i ručno. Ručno. Dame iz Raženke su svesne da od proizvodnje crepulje nije moguće napraviti veliki posao. Najpre zato što se radi sezonski, od proleća do jeseni, a potom zato što je to isključivo ručni rad, te količine proizvedenog posuđa nikada nisu velike. Upravo zbog toga su odlučile da kod Ministarstva za brigu o selu konkurišu za podsticaje, što bi im omogućilo dodatnu delatnost, a samim tim i zaradu. Pa mi trenutno imamo 6 osnivača, 6 osnivača, znači žena koje su osnovale tu zadrugu i trenutno 22 kooperanta. Mi smo sklapali te kooperantske ugovore sa ljudima sa teritorije Ražnja koji imaju zasade voća, jer smo u martu mesecu i aprilu konkurisali, pravili smo projekat, konkurisali kod Ministarstva za brigu o selu za neku opremu za preradu voća. Pa su nam trebali kooperanti, tako da smo mi to sve završili. Sad samo čekamo odgovor ministarstva da vidimo da li smo mi lepo osmislili taj projekat i da li ćemo možda od sledeće godine da krenemo sa nekim džemovima i tako sa preradom voća. Mi smo za sada odradili neke, ajde da kažem, test proizvode, šljiva, džema od šljiva sa šećerom i bez šećera i meda sa dodacima. Nažalost, mi još uvek ne možemo da započnemo takvu proizvodnju jer nemamo adekvatne uslove i mašine za preradu. Kažem, sve smo to potegli, svi mi o tome mislimo, ali eto, čekamo rezultate. Za sada nam je u planu da nastavimo sa tim i da eto, u Ražanjki uđe taj džem sa šljivom, odnosno od šljive sa šećerom i bez šećera. Za crepulje se tek od skoro čulo van Ražnje i bliže okoline, te ovaj ženski kolektiv koristi svaku priliku da reklamira svoje proizvode na sajmovima i drugim manifestacijama koje promovišu tradicionalne proizvode. Ipak, najbolje je reklama kada iz crepulje izađe neki od lokalnih delikatesa iz čuvenog opusa Prste da poližeš. Stoga su Ražanjke napravile dogovor sa jednim lokalnim poljoprivrednim gazdinstvom, čuvenom poetnom kuhinji, da razmene veštine. Za drugarke njima crepulje, a oni njima popove sa arme, pitu razvlakušu i druge džakonije. Da proverimo kako su se crepulje pokazale u praksi, i mi smo se uputili kod divne šestočlane porodice Pavlović u etnu kuću Hrebeljanović. Ideja je već nekih unazad 10 godina krenula priča da se vratimo na dedovinu i tako smo i uradili. Vratili smo se i krenuli sa izgradnjom. I posle par godina sve smo obnovili, nešto smo mi sagradili, nešto je već bilo sagrađeno i onda smo hteli da se vratimo korenima i našoj zaboravljenoj kuhinji od naših baka i deka. Tako da sam ja neke recepture i od baki i od mog deke uzeo i eto plasirao u etno kući Hrebeljanović. Tako da neke proizvode nemate bukvalno nigde da dobijete, što možete ovde kod nas. Naravno, od kada ih Ražanjke snabdevaju crepuljama, veliki deo delikatesa izlazi iz ovog posuđa.
sve ovde dobro i izuzetno ukusno, ali osobito preporučujemo Popove sarme, pravu energetsku bombu od ukusa i mirisa. Stari ljudi su pričali da je pop i učitelj su bili glavni u selu i u tim malim mestima. Tako da je Popova sarma nastala za popa. Znači, popovo meso je u narodu bilo najkvalitetnije meso. Pa smo i mi od tri najkvalitetnija mesa napravili popovu sarmu bez pilinča, bez krompira. Znači, tri najkvalitetnija mesa koje se sitno seckaju, motaju se u listu od kupusa i dodaje se ili kiselo mleko, u ovom slučaju imamo kajmak domaći i pavlaka, ali po izboru. To je kao prilog. Tako da, kad jedete ovu sarmu, ova sarma nije jedinstvena je, kako da kažem, od najkvalitetnijih mesa i zato je i dobila ime Popovo meso. Za one koji nisu baš vešti ni u običnom kuvanju, a kamoli onom u Trepulji, za drugarke iz Ražanjke su pripremile kuvar koji je deo svake pošiljke sa ovim posuđem iz Rujišta, a opština Ražanj je čitav jedan letnji dan posvetila promociji ovog gotovo zaboravljenog zanata. To je bio moj najslađi zadatak kao direktora zadruge. Mart i april sam provela tako što sam sa našim ženama iz Ražnja pravila tradicionalna stara jela iz Trepulje, čije smo pripremu snimili, slikali, medijski propratili, svako jelo ponaosob, probali, naravno, degustirali svako jelo. I sa svim tim ženama sam tako napravila jednu priču i od sve te priče je u stvari proistekao ovaj kuvar koga mi danas promovišemo i koji ide uz svaku Trepulju kao poklon. Pa eto, neka od jela su posna punjena suva paprika, pasulj prebranac, pita razvijuša, krompiruša, sarmica u vinovom listu, obična punjena sarma. Ma svašta, kažem vam, u Trepulji može svašta da se spremi. Ove godine smo 1. avgusta imali dan posvećen Trepulji pod nazivom Čarolije iz Trepulje. Imali smo društva iz različitih opština, ne samo iz opštine Ražanj, koji su se prijavili da spremaju jela iz Trepulje. To je bilo jedno fantastično druženje, doduše na 40 stepeni, pored vatre njima nimalo nije bilo lako, ali verujte, svi su odavde otišli zadovoljni. Mi smo svi nakon toga seli, probali sva ta jela. I da vam kažem, bez obzira što ljudi nisu iz ovog kraja, super se snalaze u pripremi jela u Trepulji. U ovaj poljoprivredno-turistički raport iz Ražnja nisu pobrojene još mnoge znamenitosti, te smo novu posetu ovoj varoši sa vrlo prijatnim i gostoljubivim domaćinima najavili već za iduće proleće, što i vama od srca preporučujemo. I to bi bilo sve što sam vam pripremili za ovo izdanje Farme. Ukoliko ste nešto propustili ili pak želite da se podsjetite nekih reportaža, na raspolaganju su vam naš sajt, YouTube kanal, Facebook stranica i Instagram profil. Do narednog viđenja želimo vam sve najbolje.